Meni je drago da je gospodin Milošev od decembra mjeseca kao direktor ovog javnog preduzeća ipak napravio jedan ozbiljan iskorak u smislu popravka situacije i u finansijskom smislu i što se tiče rada. Želao sam da vas povedem i da i ja lično se uverim kako radi javno komunalno preduzeće, da smatram da je to bitno. S jedne strane da zaposleni vide da na neki način gradi i gradski rukovodioci obraćaju pažnje, i s druge strane dobijati informacije iz prve ruke šta se preduzimalo u proteklih 4-5 mjeseci na saniranju situacije u JKP Čistoći, a u nastavku programa ćemo izaći na deponiju i na reciklarni centar da vidite i to kako se tamo radi, šta se tamo dešava. I na neki način da imate uvid i vi i naši sugrađani direktno kako radi JKP Čistoća. Ja se nadam da ćemo u budućem periodu popraviti mnogo bolju situaciju. Moram da kažem da je lokalna samouprava zajedno sa rukovodstvom javnog komunalnog preduzeća u proteklih 4-5 mjeseci zaista preduzimala ozbiljne korake da držimo, tako da kažem, iznad vode ovo javno komunalno preduzeće. Bili su nagomilani veliki dugovi. Mi smo maltene iz nedelje u nedelju morali intervenisati i spašavati ovo javno preduzeće, ali mislim da je to bilo u interesu zajednice. I u tom smislu vidim da i gospodin direktor i njihovo rukovodstvo rade na tome da se sanira situacija, da su preduzeti zaista ozbiljni koraci da se finansijska situacija sanira, a i nadam se da ono što radi policija već mjesecima u javnom preduzeću, što radi interna revizija koju sam ja imenovao, za kratak period ćemo znati faktički šta se dešava i na neki način će biti procesirani ljudi koji su ovo javno preduzeće doveli ovakvu tešku dubiozu. U budućem periodu želim da dam punu podršku radu javnog komunalnog preduzeća Čistoća Zrenjanin. Voleo bi da on svoje poslove i svoje radne zadatke proširi na mnogo veću teritoriju što se tiče obuhvata održavanja javne zelene površine i smatranja prostora, i tu moramo popraviti situaciju i u gradu i u prigradskim naseljima. S druge strane, računam da ću dobiti podršku da se u prigradskim naseljima umjesto žutih vreća u junu mjesecu uvede novo pravilo vezano za kupljenje smeća da bude identično kao u gradu, s tim da ćemo utvrditi cenovnike i koji će biti prihvatljivi za građane. Na taj način ćemo proširiti na neki način i delokrug grada JKP Čistoće, s druge strane ćemo im povećati i prihode koji su sada na neki način u tom smislu je prigradskih naselja veoma mali. Imamo još jedan ozbiljan problem koji ćemo morati zajednički rješavati, to su deponije u prigradskim naseljima, u Čantaviru, Bajmoku, Hajdukovu, koji nisu uređeni, koji nisu u sistemu, ali moramo na neki način tamo srediti situaciju da građani imaju gdje da iznesu svoje šupe, svoje smeće i polako da i tamo tu kompletnu nesređenu situaciju koja je već nazad najmanje dve decenije nije rešena, da rešavamo u sljedećih 6 mjeseci do godinu dana. Toliko. Izvolite, gospodine. Dobar dan svima. Hvala. Želim vam se zahvaliti što ste došli oko ovakvom vremenu. Želim prvenstveno da se zahvalim gospodinu gradonačelniku koji vodi brigu o jednom od najbitnijih javnih preduzeća u gradu, javnom komunalnom preduzeću Čistoće i Zelenilo. U proteklom periodu se pokazalo da javno komunalno preduzeće Čistoće i Zelenilo može da izvrši sve one zadatke i obaveze koje su pred njim postavljene od strane osnivača. Jedan najbolji pokazatelj je možda o čemu do malo pre nije bilo govora i zimska služba kada smo ostali u blokadi ovdje u okolnim mjestima oko Subotice, a javno komunalno preduzeće Čistoće i Zelenilo je uspjelo da prohodne sve lokalne puteve, tako da je savršen u potpunosti funkcionisao. I mislim da i radna jedinica higijena grada, radna jedinica Zelenilo i radna jedinica za sakupljanje, odvoženje i deponovanje otpada može u potpunosti da izvršava svoje radne zadatke. Ono što je dobra vest je ta da kažemo da smo prvo tromjesečje ili kvartal završili sa dobiti od 21 milijuna dinara. Nisu pravljeni gubici kao u proteklom periodu, odnosno protekle godine, kada je gubitak preduzeća iznosio 16,5 milijuna dinara za prva tri mjeseca. I nadam se da ćemo nastaviti tim tokom. Velika je pomoć samog gradonačelnika, gradske uprave na angažovanju da izađemo iz ovih problema, ali i mi sami dajemo sve od sebe da prevaziđemo te probleme. Da li možete kratko da kažete kakva je situacija mehanizacije i voznog parka? Mehanizacija je, svak mehanizacija nam je gotovo upotrebljiva, znači možemo sa njom da radimo. Ona jeste, da kažemo, delimično zastarela i mi smo, nažalost, morali u proteklom periodu, pored ovih stvari gde smo otplaćivali i otplaćujemo dugove iz proteklog perioda, i morali da vršimo popravku mehanizacije, što je
izazivalo dodatne troškove, ali se snalazimo i možemo da radimo. Očekujemo nabavku ta dva nova smećara, gde bi pokrili i prigradske mesne zajednice, što će mnogo značiti u sakupljanju i odloženju čvrstvog komunalnog otpada. Hvala. Ja bih se molio, gospodine Deco, da kažete koliko ste uštedili ovaj prva tri meseca ove godine vezano i na gorivu i na nekim drugim segmentima, odnosno na rani period. Pa mi imamo restriktivni program i po tom restriktivnom programu samo smo ušteda napravili u prva dva meseca 13 miliona dinara, a samo goriva je manje potrošeno 60 tona za prva dva meseca u prva tri meseca u odnosu na isti period protekle godine, a godinu smo završili sa 277 tona manje potrošenog goriva za isti period prošle godine 2013. S tim da proces rada je čak bio nešto i viši za 2-3%. Veći obim je bio izvršenih radova. Moram da vam kažem da će lokalna samouprava u maju mesecu raspisati i javnu nabavku. Mi smo podijelili sredstva iz budžeta grada Subotice, dodatno sredstva za opremanje javnog komunalnog preduzeća Čistoća Zelenilo u visini oko 9 miliona dinara. Sredstva njihova su dosta izrabovana, dosta potrošena. U tom smislu grad Subotice pomaće preko Čistoći da obnovi prvenstveno svoje sredstva za rad i na taj način da imamo kvalitetnu uslugu koja će biti pružena od strane javnog komunalnog preduzeća. Do sada se nije u tom smislu lagalo, smatram da je to bitno i grad Subotice u mojem mesecu da pomogne u tom smislu javnom komunalnom preduzeću. Isto tako ćemo pomoći u nabavku dva smećara da bismo na neki način mogli da poboljšamo i proširimo ovaj proces rada javnog komunalnog preduzeća. Što je bitno još reći, to je azil za pse i mačke koji je u vlasništvu grada, ali je poveren Čistoći i Zelenilu. Gospodin gradonačelnik i sama gradska uprava su dosta učinili na tome da saniramo tamo stanje i sada je azil doveden u tu fazu da je bio republički veterinarski inspektor i koji je sačinio zapisnik, pre desetak dana ga poslao u Ministarstvo poljoprivrede i očekujemo ovih dana i dozvolu da počnemo da radimo. Tako da bih ja iskoristio taj moment kada bude pristigla dozvola da dođete i posjetite azil, da ga vidite u jednom sasvim novom svetlu, kako se sada brine i na koji način o životinjama tamo koje su. Pozvaćem novinare tada da budete bolje podjelitno, sugerite kako je to stanje i isto tako izvojili smo iz budžetskih rebalansa, smo izvojili dodatnih 7 miliona dinara za dodatne radove na poboljšanju uslova pas i mačak koji će biti u tom azilu smešteni. U drugoj strani izvodili smo 2 miliona dinara vezano i za hvatanje pas i mačka vezano za utvrđivanje posebnog ukusa i EKP Čistoćem. I ja se nadam da ćemo što pre krenuti u realizaciju da zaista ozbiljno smanjimo populaciju pas i mačaka koji su, tako da kažem, na slobodi, jer imamo dosta problema vezano za plaćanje odštetnih zahteva za ujede pasa koji su silnici. S druge strane, moram da upozorim i sve naše sugrađane, da svi oni psi koji budu ujeli naše sugrađane, a koji su čipovani, za koje znamo da imaju svoje gazde, da će oni morati sami da plaćaju tu odštetu, neće više to grad plaćati, nego će oni biti odgovorni za takve ekscese. Za sve vas iz medija koji možda niste upoznati ili ste manje dolazili ovde pod nas u preduzeće, moram reći da su nama ovde u ulici Jože Fatile broj 4 smeštene kancelarije zajedničkih službi i radna jedinica Zelenilo i radna jedinica higijena grada. Znači, sada kada budemo pošli tamo na radnu jedinicu deponija, tamo su nam ljudi, odnosno to je ta radna jedinica koja se bavi sakupljanjem, odvoženjem i deponovanjem otpada i tamo nam je selektivni centar. Treći deo firme je onaj koji je u Ganju Šoru, a to je azil za napuštene pse i mačke. Ako biste mogli samo za kraj da nam prevedete tu uštedu u gorivu iz tona u novac. Stvarno novac, pa vrlo je prosto, znači ako znamo da je 277 tona, to pomnožimo sa nekih 1,25 evra i odmah ćemo dobiti iznos. Jedna tona je 1 litar. Da, da, po litri naravno, pa naravno po litri. Ako ćemo samo za ovih 60 tona, znači ako govorimo o prva tri meseca ove godine do 31. marta, onda 60.000 litara pomnožimo sa 1,25 i dobijemo iznos od 75.000 evra. Otprilike za prva tri meseca, a onamo je nekih, hajde da kažemo, 400.000 evra, pa vrlo je lako, 277.000 puta 1,25, koliko bi izgorilo i to je to. Mada je i na rezervnim delovima drastično ušteda, ali sad nisu ti podaci kod mene, tako da ima ozbiljnih ušteda.
iz toga se iskazala dobit od 27 miliona. Čistoće zelenilo je, državna revizija našla 164 miliona gubitka, a godinu sam završio sa 27 miliona dobiti. Mi nismo osnovani da bi stvarali ovdje dobit, nego se dobit iskazala sve kroz uštede. Komoly összegű adósságot fizetünk ki, akkor ez az adósság, amit az előző időzőkben lettek felhalmozva. Másosorban pedig olyan lépéseket tettünk, amely a munkának, illetve a gazdálkodásnak a racionalizációra irányába ment el. Csökkentve lettek a kiadások, mint az a nagy mértékben lettek csökkentek kiadások, és nem úgy, hogy ez az elvégzetünk a kárára ment, hanem annak függvényében, hogy jó gazdamódjára bántak a közgazdaság vezetői a pénzet, tehát azok a lehetőségek, amelyek rendelkezésre álltak. Az önkormányzat anyagilag a háttérbe támogatta a közgazdaságnak a munkáját, illetve a túlélését ebben a nehéz helyzetben. És az elkövetkező időszakban is azt kell, hogy mondjam, hogy a négy munkáját. Először szeretnék még talán az elmúlt kedvére vonatkozva, hogy a közgazdatási, vagy az önkormányzat költségvetési készeket fog kiválasztani alapeszközök vásárlására, munkaeszközök vásárlására, hiszen olyan rossz állapotban vannak a munkagyűrök, a munkaeszközök, annyira tönkrevennek mindenki ügygépeket kell venni, nem tudják rendesen látni a munkáikat. Abban gondolkodunk, hogy két új személyszámítógépet is veszünk, illetve kamiont veszünk, és ezen kívül abban az irányban is mozogunk, hogy a kubarkutyák, illetve kubarmarkákban az oldalára változóan is rendetettük a helyzetet. Valószínű napokon belül meg fogja kapni végre az azil az engedélyt a működésére. Ez azt jelenti, hogy külön pénzeket választott elő a kutyák kifogására is. 2 millió dinár értékben ezért is megint a kutyáknak a befogása is, amely remélem, hogy meg fogja gátolni, ha nem is egyik napról a másikra, az elkövetkező évben a kutyahabrások számát nagy mértékben vissza fogja szorítani a város területén. Másosorban pedig újabb 2 millió dinárt látunk elő költségvetésben arra, hogy a kutyamenhely az tovább legyen építés, tovább legyen felszerelve, úgy egy olyan standardot előlátják, és valahogy bővítő a kapacitását neki. Én remélem, hogy az elkövetkező 1-2 évben a kubor kutyáknak kérdési szabadítását teljesen meg tudjuk oldani, és abban is biztos vagyok, hogy a közvaladnak a munkájával az elkövetkező 1-2-3 évben egy magasabb szintre fogjuk vonni. Úgy a munkának a munkahoz való hozzáállás, a munka minőségét, mint a területet, amelyet lefednek, és szeretném azt mondani, elmondtam az igazgatónak is, hogy a város sokkal szebb és tisztább legyen. Nem vagyok mindig megelégedve ezzel a helyzetben most a város területében, ettől sokkal többet várok el, és sokkal tisztább város, és sokkal rendezettebb város látok el. Tisztelődik abban is, hogy ehhez még pénz kell, tisztelődik azzal is, hogy ehhez még munkaerő kell. Szeretnénk azt is elérni a munkavállalók irányába, a köztársaság közben a munkavállalók irányába, hogy az elkövetkező időszak, ha nem is egyik napról másra lesz szép, azon emeljük a fizetését azoknak az embereknek, akik kint dolgoznak a telepén, akik a közvetlen munkát végzik, hogy azok az emberek stimulálva legyenek, hogy sokkal minőségesebben és sokkal erőteljesebben dolgozzanak. Vissza szeretném szorítani azt is, és azt kell mondjam, hogy ma fogom megkapni az első munkásra elmondást a közvaltba, aki a közvaltnak a munkagépével privátul dolgozott munkaidő alatt, és amit rajta kaptak, úgyhogy azt gondolom, hogy ezt a fajta folyamatot, amely eddig jelent volt, hogy a közvált munkagépeivel privátul dolgoztak a munkások, nem kis mértékben, a nagy mértékben, ezt is vissza szeretném szólítani teljesen, és a fizetésüket hogy megvédjenek, de megkötjenek a fizetéseket. Evo, tu smo u reciklažnom centru i faktički na te svoje dionice Rijeka prečistoće, na neki način tu je i sama deponija. Zadovoljan sam s onim što vidim, znam da su se malo pripremali za ovaj dolazak pa su malo sredili situaciju, ali mislim da je ovo na neki način možda i primjer kako tada izgleda. Naravno, mora mnogo da što to da se uradi.
dobio sam na neki način i ovaj informaciju gospodina direktora da su neke popravke koje su tu veoma skupo plaćene, se verovatno morati da se preispitaju. Neki preko 600.000 su plaćeni tu neki građevinski radovi koji ispostavljaju da se ovdje su bili nepotrebni, nisu potpuno loše urađeni. S druge strane, ono što vam moram reći, očekujem da ako ne ove i sledeće godine, ali minimum 2016. godine, ovaj reciklažni centar gradu i ljekar po čistoći da nosi ozbiljan dobit i nadam se da će se to pravca odvijati stvari, a ne da nam stvara troškove. I drago mi je to da je već prva tri meseca ovaj reciklažni centar firmi donio 1,8 miliona dinara dobiti, a ne gubitke kao u ranijem periodu. Mislim da imamo dosta prostora da napravimo veliku zaradu za javno preduzeće, s druge strane i prihode za lokalnu samoupravu. Ja se nadam da ćemo uspeti sa nadležnim iz Republike da rešimo ove probleme oko otkupa plastike, otkupa papira i da na neki način to tržište bude uređeno, a da javno komunalno preduzeće ostvari zaista ozbiljne dobiti od tog postupka. Upravo što je, kao što je gospodin gradonačelnik rekao, nalazimo se u jednoj od najbitnijih radnih jedinica javnog komunalnog preduzeća Čistoće Zelenilo. Ona se zove radna jedinica deponija, a pod tim podrazumevamo sakupljanje, odloženje i deponovanje čvrstog komunalnog otpada sa teritorije grada Subotica. Koliko je ovo ozbiljan posao, ukazuje i podatak da ovde ulazi 55.000 tona čvrstog komunalnog otpada godišnje, koji se sakupi na nivou grada. Mi to radimo putem autosmećara, odnosno tipskih kontejnera koje vidimo ovde iza naših leđa. I mogu reći da je trenutna situacija u radnoj jedinici deponija dobra, što se može vidjeti i samim obilaskom u kojim ste bili, jer u sklopu ove radne jedinice se nalazi i radionica za popravku motornih vozila. Kada ste me pitali malo pre o kakvom su stanju naša motorna vozila, niste sada mogli da vidite sve pošto su na terenu i rade, ali onaj deo koji je u radionici, mi gotovo možemo da izvršimo sve popravke na motornim vozilima i mogu slobodno reći da je naša radionica jedna od najboljih u Srbiji u ovakvom vidu preduzeća, kada govorimo o javnim komunalnim preduzećima. Sigurno da ćemo u budućnosti učiniti dosta toga da poboljšamo još situaciju i poslovni ambijent ovde, ali ja sam kao i gradonačelnik zadovoljan sa trenutnom situacijom. Ezek a szüzetek, ezek komoly profitabilis üzletek, számítanak a gomozatlan sikerhez, ezek a szüzetek.